Hextech u Arcaneu podsjeća na ono što nam se danas dešava sa veštačkom inteligencijom. U želji da stvorimo nešto što će rešiti naše probleme. Stvorili smo tehnologiju koju još uvek ne razumemo do kraja. Viktor je želeo da izleči ljude. Želeo je da ukloni patnju. Ali kako je postajao jedno sa Hextechom, sve više je počeo da posmatra ljude kao delove jednog sistema, a ne kao pojedince. Njegova vizija nije bila svet rata i haosa. Naprotiv, bila je to vizija mira. Ali kao poput veštačke inteligencije, i Hextech je počeo da nalazi svoje načine kako da dođe do tog mira. Svako povezan, svako usklađen, bez sukoba, bez bola. Ali cena tog mira bila je ogromna. Jer čovek ne postaje čovek zato što je savršen, nego zato što može da bira. Zato nam je tehnološka utopija toliko jeziva. Ne zato što zamišljamo mašine koje će nas uništiti, nego zato što zamišljamo svet u kome više nećemo morati da odlučujemo. Još pre vek i po, Dostojevski je u Zapisima iz podzemlja opisao čoveka koji se buni upravo protiv takvog sveta. Čoveka koji namerno bira ono što mu šteti. Zašto bi neko radio protiv sebe? Zato što čovek ne želi samo sreću, ne želi samo mir, ne želi čak ni ono što je za njega korisno. On želi da bude slobodan i zato je spreman da pogreši, spreman je da pati, spreman je čak i da uništi sopstvenu sreću, samo da bi dokazao da nije običan broj u nečijoj savršenoj računici. Možda čovek nije biće koje najviše želi sreću. Možda je čovek biće koje više od svega želi da ostane čovek.